Može majit. Pa vidim ovi neći. Da. Korone, nije to. Kući moraš na kameni. Ne, da je tu sve. Za drug. Sedi, ne mrdaj. A, to je jutro. Neće se folklorašiva, je ovako kao. Ja sam bio bio u vojci. Opet sanče. Čuko, čuko! Uf!
Došli smo pokoli sine. Ne znam, šta ne vidim za tebe, Marika. Tri metra i uključi pumpu na 12 volti radi. Izvati vode koliko treba, imamo... Sad ćeš pola, nisi pola. Oba ne možeš. Ajde, ovaj. Vidit ću kutiju u koli. Živjeli. Živjeli. Ček, domaće nam nema, on može isplašiti. No ja ostala, evo ovdje mu ja ostala. Ja sam bio na... Ja sam popio nekog. Ajde, drago mi je da smo se... Mi ostali da spavamo, ja bila ova. To ljudi treba doći. Gdje zlata ne govao? Došao ti, razumiješ? I on kaže će... Jutko, mogu. Šta se desi? A kuće! I mogu dje... Čekaj, tamo idem. A ne, od... Bosno se šteri. Od... Dijelimo. Zepsko polje i ostalo. Nisam se radala. Izbjegao bi ga da sam znao kako. Dobro. Moramo se nekad i probiti malo. Prvedi, nisam kundici. Dobro, ali prvi put. Berba divlje nane.
kako ide. A kažem, idite vi, ja ću stići. Za 40 minuta smo mi izbili od ovdje. Ja sam sad... Mi pamtimo po nekim detaljima. Udare, ne? Udare smo. Jasna, oduševljena paparati. Baba, stavamo za... Nije da prava, baš. Možda se baš. Ajde. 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 Srce, šta je bilo ono neka priča? Kaže koliko sam ja putao ovdje za noć? Ja ga pitao,